Gospodine Jahiću, saslušao sam vas sve što ste rekli, čestitam vam naravno na osvojenom bodu, vidim da vam je to bitno. A recite mi, kakve su vaše uopšte ambicije ove sezone, da li je to samo opstanak ili nešto više? Krenuli ste relativno dobro kao i prošle sezone što je bilo, dalje znamo šta je tada bilo, nadam se da neće sad biti. Šta je vaš cilj i kakva je situacija u vašem klubu? Ako se vidi početak i priprema, mi smo možda malo zakasnili, ali ostali smo možda bez nekih igrača koji smo planirali dovesti. Ambicije su jel, te budemo stabilan premier ligaš, da ne sravnimo od ispadak. Ja se nadam da se neće ponoviti prošla sezona, jer sam isto bio sa tadašnjim svojim šefom Vladanom Žižovićem u Slobodi. Nadam se da se neće ponoviti sezona. Ono što je nama jel cilj za svaku utakmicu, jednostavno, ja govorim igračima da je svaka utakmica pitanje života i smrt. Izvlačimo maksimum neke energije iz ekipe. Ja bih želio da pohvalim svoju ekipu, s njima Emelina i raditi i trenirati. Isto tako bi, što se tiče mog posla u Slobodi, stvarno pohvalio i upravu. Stvarno imam ja, što se tiče mene, imam stvarno odrešene ruke i u radu i trenažnom procesu, tako da neki dobri vjetrovi u klubu pušu. Hvala vam.